U Srbiji živi oko 12.000 slepih i slabovidih osoba. Mali deo njih se bavi sportom. Da bi se to promenilo, Niški fakultet sporta organizovao je inkluzivni golbal turnir u kojem su učestvovale ekipe mladosti iz Beograda i Nice iz Niša, ali i studenti Niškog fakulteta sporta. Cilj je da se promoviše golbal, sport za slepe i slabovide, koji osim osoba sa invaliditetom mogu da igraju svi. Danas se igra tri revijalna meča ili tri pokazna meča. Tu su klubovi Golbal klub Nice, kao mislim jedan od suorganizatora, domaćina. Organizator svega ovoga je Fakultet sporta u Nišu i Golbal klub Mladost iz Beograda. I između ta tri kluba zapravo se i dešava celo ovo zbivanje danas, a inkluzivno iz razloga što u konkurenciji sa nama slepima i slabovidim sportistima će golbal igrati studenti Fakulteta za sport u Nišu. Turnir je deo sadržaja interaktivne nastave na predmetu holistički pristup adaptiranoj fizičkoj aktivnosti u okviru studijskog programa Master akademskih studija fizičko vaspitanje i sport. Da li ljudi dovoljno znaju za... Iskreno i ne baš, jako nije baš popularno toliko, jer recimo u našoj ligi valjimo samo 7 klubova koja se takmiče profesionalno. Zašto bi preporučio mladima da budu uvek deo inkluzivno? Preporučio bih da poznaju neki novi sport, neki vid fizičke aktivnosti, da se malo sa ljudima kojima, sa osobama koji su slepi, slabovide, da osete kako se oni otprilike osjećaju kada igraju to, a i svakog bog samih njih. Mislim da je kod nas u zemlji generalno da se malo pažnje usredsredilo ka golbalu, da bi moglo mnogo više da se usredsredi pažnje na to. Smatram da kroz igru i kroz druženje sa, da kažem, sa nama, da mogu mnogo da nauče studenti ili nebitno svi, znači, koji nemaju nikakav hendikep, da nauče šta mi možemo, koliko možemo i da uvek možemo da prikažemo nešto više. I kad je reč o fizičkim aktivnostima osoba sa invaliditetom, najbolji oblik je ako odrađujemo i kroz vrstu obrnute inkluzije, a to znači da osobe bez invaliditeta, u ovom slučaju studenti master akademskih studija, uđu u cipele osoba sa invaliditetom ili obuku njihovo delo kako želite i na taj način bolje sagledaju svakodnevni život osoba sa invaliditetom, kako oni percipiraju sportsku aktivnost, u ovom slučaju golbal, i kasnije će ne samo biti bolji ljudi, nego i znaće bolje kako da traže neku instrukciju i neku određenu vežbu, neki pokret od osobe koje je slepo ili slabovido. Inkluzivni golbal turnir održan je u Niškoj školi sa domom učenika Bubanja. Zahvaljujući projektu Fakulteta sporta uz podršku Ministarstva pravde, nabavljeni su novi golovi za ovaj sport.